Вася Соколов. Едем, едем. Давай тут. Zagrlite se zajedno što ti nosi. Smešak. Zagruj, Adam. Zagruj, jel? Polako, ne budu ti čupat glavu. Kad sam saznao uopšte da se organizuje bilo što me onako pogodilo, da neki ovako mali mlad život i ono, da pogodi ovakva stvar, ali ono, mislim da je humano i lepo ako čovjek može pomogne na bilo koji način. Sad kažem, ko oca, mene ovo stvarno pogađa i van sebe se. Naravno, svi ljudi dobre volje i koji osjećaju da mogu da pomognu, treba se pomogne, jer ovo je ono, što kažu, jako velika bitka sad, kažem opet mladi, da Bog, da on pregura sve ovo i da se izvuče. Nama je prvo drago što smo pozvani da učestvujemo u ovakvoj akciji. Mislim da drago mi je što se ljudi odazivaju, što polako pristižu na ovo mesto i da svi zajedno pružimo podršku, da pomognemo koliko možemo, neko svojim prisustvom, neko nekim sredstvima, ne samo za Duleta, nego to su inače stvari kojima trebamo više da se bavimo. Ja kao sportista, kao fudbaler Partizana ću se uvek odazvati i drago mi je što imam mogućnosti i želje da pomognem. Nada posljednje umere i mi smo baš zbog toga ovdje jer znamo i verujemo u to da će Dule, kao što kažete, da dobije ovu borbu i da ćemo na kraju svi zajedno pobediti. Stvarno mi je krivo što baš sad pričam sa Toškijetom, kad su ovaka neka dešavanja, baš mi je krivo što se ne odazove malo veći broj ljudi. Kad su neke glupe teme i ružne, što se kaže, i neki negativni komentari, tu su svi, a kad treba da se ovako nešto da se pomogne, onda nas je malo. I stvarno bih ovom prilikom teo da kažem da stvarno svima koji mogu da pomognu našem Dušanu, stvarno ja kad sam ga video posle utakmice, mene stvarno, bukvalno me duša zabolila, jer kad vidite kako trčkala za loptom i sve, stvarno, iskreno nadam se da ćemo da pobedimo zajedno mi svi sa njim. I to je to. Ovo je svakako prava prilika da pozovemo i navijače Partizana i navijače Zvezde i sve dobre ljude dobre volje širom planeti, širom Srbije, da pomognu ovakvim slučajima i da ostavimo po strani sve te, iz ove perspektive gledane, jako glupe podele. Pa da, baš je suvišno pričati o tome, ali kad se radi ovako o nekoj ozbiljnoj i preozbiljnoj temi, kad se radi o životu,
mislim da stvarno treba što više ljudi, možda jeste u nekim situacijama teška situacija, ali za ovako nešto ne treba da imamo nikakav izgovor i mislim da moramo svi da se složimo, naravno kao što ste rekli, svi koji su mogućni, svi navijači Partizana, Zvezde i ostalih timova, stvarno bih voleo da baš sam sad pričao i sa njegovim ocem, vreme mu ističe, mislim da ima, kaže da nekih desetak, 15 dana i mislim da trebamo što pre da probamo da mu pomognemo, jer stvarno svaki život nama puno znači, pogotovo kad vidite ovako da mali da trči za loptom, da je željan života i mislim da stvarno još jednom bih voleo svako ko može da pomogne da izađu susret. Ja volim Partizana. Ja volim Partiza. Ajde kutiju mi skovamo jedno. Evo mi reci gde se gleda. Evo ti bilo koju kutiju uzmi sa stola ovamo. Neću ja da uzimam pare. Gošić je potpisao, ja. Da, jeste. Znači, odazvao sam se spontano, ovo je stvarno, kako kažem, jedna, ono, koliko sam ja upoznat akcija, mislim, ne sad kao, ne u pogrednom smislu, znači, roditelji se bore za decu, ali, kažem, navrat na nos organizovano priče, ja sam se, ono, bukvalno preko interneta, ono, uključio to i pre neki dan je bila bukvalno koincidencija, smo se i uživo sreli, bukvalno nakon jedne, ono, internet komunikacije, ali, mislim, idiotski mi je, ali sad da kukam, ono, znači, ono, došao sam zato što, eto, toliko mogu da uredim, ne, mislim, ono, i ne znam stvarno šta kažem. U današnje vreme u ovoj zemlji mislim da se svako bori uglavnom samo za sebe, a kada se pojave slučajevi kao što je Mali Duki, kao što je još, nažalost, nebrojeno mnogo dece i mladih ljudi, mislim da još uvek ima nade za ovo društvo, pošto sami sebi pomažemo, jedni drugima i sa jedne strane smatram da je jako bitno da se tim ljudima, mladim ljudima pomogne na bilo koji način. A to ko je došao i ko je pomogao i sa koliko, to je u ovom slučaju vrlo nebitno, bitno da se na neki način pomogne. Kad smo kod pomoći, mislim da je prava prilika da pozovemo sve, i navijače Partizana i navijače Zvezde i sve ljude dobre volje da pomognu i da Mali Dule pobedi. Apsolutno. I kada smo dogovarali ovu akciju, kada smo molili ove ljude da obznane, da što više ljudi dođe, odazvali su se svi i moje kolege koji navijaju za Crvenu Zvezdu i kao što u ostalom i ja radim, to je jedna utakmica koju mi bijemo na terenu, na tribini, smejemo se, začikavamo jedni druge kada pobednik pobedi ili izgubi, nije to uopšte bitno. Bitno je da u ovakvim situacijama složno i po već nebrojeno puta do sada pomognemo jednim drugim, u ovom slučaju da pomognemo Malom Dukiju i ja se iskreno nadam i verujem i šaljem svu svoju pozitivnu energiju da će se ovo sve na jedan dobar način završiti, a evo pozivam svakoga ko može i na bilo koji način, to je toliko sad već dostupno putem društvenih mreža pre svega i putem medija kako može da pomogne, evo pozivam ako neko može na bilo koji način, u ovom slučaju je svaki dinar bitan, a ako ne može da pomogne sa nekim dinarom, onda makar da svu pozitivnu energiju usmeri u ovom pravcu. Thank you.
Pitanju je humanitarna akcija, skupljanje pomoći, novčanih sredstava za lečenje Dušana Todorovića i ta magična cifra koju treba da dostignemo za našeg Duke je 200.000 evra. Naravno da je velika cifra, ali ne i nedostižna. I ovde imamo jednu malu šetnju kroz istoriju našeg Partizana sa legendama fudbalskim, košarkaškim, rukometnim, tako dalje. Početna cena svakog od dresova je 5.000 dinara. Mislimo da ćemo tu cenu vrlo brzo oboriti i da nećemo o njoj ni razmatrati. Ponovo, gospodin Tošić. 30. Znači 30.000, prvi put. Četrdeset hiljada. Hoćemo da prebacimo u prosečnu platu u Srbiji. 50, dobro. Ja sam Sašu Ilića, koji vas sve pozdravlja, 55.000. 55.000, bravo. Ja bi da licitiram još malo, kako ide ona pesma. 55.000, dobro, ajmo na neke fakultetske plate. Dobro, ovo je Saša. Docente, može? Ovo je Saša. Tako, tako. Saša Ilić. Još jedna legenda, još jedan Saša. Znači, Pavlović, sezona 2014-15. Počinjemo od tih 5.000. 20.000. Novica Veličković kaže 60.000. Šampionski, kao uvek. Šampionski, 60.000. Prvi put, drugi put, treći put. Prodat. Bravo! Novica, ulica! Novica! Kolegijama, možeš dođi slova. Majstore! Evo vraćamo ti dres. Veliki aplauz za Bojanu Kuzmić. Dres se vraća. Stevanović, rukometni dres. Početna cena, 5.000 ponovo. Imamo li zainteresovanih? Evo moj dragi kolega Boki Perić, diže ruku. Evo ja, na 5.000. Evo šest. Sedam. Boki sedam. Ajmo, grobari. Koliko? 20 kaže Utulija. Babi, 50! Rekli.
120. 120, kaže Bojan Bogović. Divno. Da li je... 140. Hiljada. Res Novice Veličković. 1. put. 2. 3. 140.000. Pozdravite našeg šampiona. I jednom i drugom. Buda Vujotin, 1991. Možete se bez dresa. 50! Pozdrav za Pavlija Tošića, 50.000. Eto, nisam prepoznao da je Buda Vujotić. Idemo dalje. Preko Bude u Manchester. Bravo za ovo. Pitao imam li ja pravo da ovo ponovo vratim na... Aukciju. Na aukciju, znači ja ću vladiti naravno... Bravo, majstvo! Bravo! Hvala na moji grobari! Bravo, majstvo! Da vam se zahvalim, izvinjavam se što sam prekinao sve ovo, samo da se zahvalim na svemu što radite za nas. Ne postoji riječ koju bih mogao da izgovorim. Evo, Dušan je sve rekao mjesto mene. Hvala vam, hvala. Bože, hvala. Šampioni! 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 Duke ostaje nažalost jako, jako loše, da su nas pre nedelju dana nas je medicina otpisala, da imamo još nedelju dana roka trajanja, tako da nazovem, od 7 do 10 dana. Prošao je 7. dan, Duke je probio i prošli put sve moguće rokove po medicini, tako da samo se nadam da će probiti i svaki mogući rok medicine i ovoga puta, jer drugačije ne bi valjalo. Što se tiče utisaka, u isto vreme i lepo i jako teško. Zato što prvo, lepo je zato što su se mnogi odazvali u ovom pozivu. Prvenstveno vidite TV centar koji je od početka sa nama, koji je ispratio sve, koji je pokrenuo mnogi akcije i koji je ostao uz nas. Bezrezervnu podršku ste nam pružili, što je najbitnije od svega toga, da nismo ostali sami i da uz pomoć vas su još mnogi ljudi priključili akciji i nama, da ste sada i ovdje i dalje uz nas. I sa te strane je jako lepo, pogotovo kada vidimo neke legende Partizana koje su se odazvale akciji i koji su skroz uz Dušana i koji hoće mu pružiti podršku i što je medijski propraćeno dosta i zato želimo da napravimo neku akciju da što pre počne nam jako, jako teško. Što se tiče loših stvari, u jednoj rečenici mogu da opišem, jako je loše zato što se ovo dešava zbog nečega preteškog. Samo to želim da kažem. Jako je teško da doživljavamo da se ovako neka grupa ljudi skupi na jednom mestu zbog razloga lošeg, ali situacija je nažalost takva da moramo da se borimo.
utakmica nije završena, iskreno se nadamo da će Duki i ovoga puta da pobedi. A što se utakmice konkretno tiče, Duki vodi 1-0, prvu bitku je dobio. Što se tiče ove bitke, jako je jako u zaostatku, jako, borba sa vremenom. Rezultat nije ni malo povoljan, ali se borimo baš da postignemo gol pre vremena. Gol, koš, bilo šta, pre vremena da izjednačimo i da povedemo i da na kraju utakmice bude 2-0 za nas. Nadamo se da će tako i biti, iskreno. Verujemo, prvenstveno verujemo u Dušana, koji toliko želju za životom ima. Nakon toga verujemo u Boga, posle toga u sve vas koji ste uz nas i na kraju mi kao roditelji u sami sebe i ne možemo da prestanemo da verujemo dokle god išli. Niko nije zvao, pa zato. Niko nije zvao, a? Ja sam. Veliki aplauz za Bojana Buduliju, molim vas. Više puta večeras kao i sve naše legende. Nema igra, nema tečnosti, nema ničega.